the end, yeah. Ko hoće drugi intro neka pišu u komentarima. Ok, sada ćemo staviti neke random tako videe iz života najbolje braće, znači Milica sazi i mene. Neke tako naše izjave i ja ću samo da napravim kao gacha life, vidjet ćete uglavnom. Pa krenimo. Kako mi izgleda debelo glav. Neki bube me napadaju. Ne! Radiš ti mala. Ne. Gdje se dovam? Aaaa! Na putu! Niko nešto da voli paraliza sna. Kad nemate špagete i sve gledate nugle, bit će vam tu life hack. Šalim se, neće biti. Imam problema mnogo. Otišla me pre neki dan devojka. I bilo kao, nekom liku prilazi kao... Nećete za novu godinu. To je svatanski praznik i ode. Anastasija! Čuo što te pitam, jesi ikad merila šećer? Ne. Ja da! Ej! Danas ću da ispričam jedan story time koji se desio pre jedno 8 godina. Da. U Crnoj Gori. Ko hoće da čuje taj story time, neka napišu u komentarima. Inače danas mi je rođendan, ko ne zna da je ko tako. Ko ne zna, evo sad zna, sad je saznao. Znači meni je danas rođendan i u subotu slavim rođendan i tu će biti sa mnom Anastasija i Milica i možda moja drugarica. Tako da ću taj dan da ispričam dok njih dve budu tu prisustvovale. Ili sam jedna od njih, ali nadam se da će biti njih dve u to vreme kad vam pričala. Naravno ako želite čujete taj story time. Tako da i sada see ya! Vata.